Catalania, tako. Ako budeš pover ljudske satove, tri sata u nabre, to će se desiti. Jebote, ko ima sat, je, znaš, ima ovaj... Mislim da imaš dovoljno vremena da pokako istražiš ko sve ima satove. To mogu ići do jutra, je li mogu, tako? Janč, tvoj taj... Da, dobro, počinio sam. Slučajno me ne krene, slučajno nešto da me ne krene tamo kod ovih đavola. Mogu li računati na neki zajam pa bi ti ja vratio to od ponedjeljka jedan dan? Janiš, kaži. Razmislit ću o tome. Eto, ali slučajno, imam neki dinar, sam dobio od jedne djevojke. Zašto napred misliš da te neće krenuti? A gdje da me krene ono sumanje? Sad 2000, poslušaj, 2000, to je 1700. Kupio sam tamo nekih ljudima, poslao i kolača i sve. Ima nekih 1700. Da popijem tri pića, ono sipa ko kapi za uši, razumijem. Ništa ne može da me takne ona tri pića. Hoću da mi bude fino, razumiješ večeras. E sad, hoću da to biti nešto sredi tamo da mi neko daju ispod ruke. Vidiš da sve radim, razumiješ? Ispod ruke, samo mi metnu dolje, neću ja nikome pričati, razumiješ?